I naravno i ove nove godine gospodin me ne vodi nigde. Sedi Snežana kući u ćoše ko kesa za đubre. Ma kaki bre da sam kesa, bar bi me izdao do kontejnera. Ovako. Ali je bre s tobom, ženo, stvarno ti nisi normalna, majke mi. Gde da ti izvodim bre za doček, bre? Ti imaš 15 godina, ajde bre, da puknemo pare u neki svadbarski restoran, luster, kristali, salvete, origami. Ma idi bre, i onda u ponoć preko stola živelisanje s neki uštofovani privatnici i mokri kelneri. Će odbrojava ona 10, 9, 8. Zagletovo se čovek za ugovnu garnituru, pretvorio si se u slovo G. Te šikne čovek kroz prozor, se vratiš ki bumerang. Pa Snežana bre, nema lepše nego kod kuće da se slavi Nova godina, šta ti je bre? Miroške Ilić na volume up, vrela rerna ekstra nena, korset šljokice sam da puca i Deda Mrazovi sjelke cijuču, Christmas tree na kineski. Mogli smo bar da odemo kod Zoće i Dragice. Zvali nas ljudi, jel dobro? Jel si kupio bar šta će da jemo noćas? Ne mozi se kiraš sada s nekim moja lepa. Juče sam ja otišao do Svetofor marketa i neće mi da idemo kod Zoće i kod Dragice. Sedimo mi u toplo i jemo čike nagece. Slatkiši i slaniši posle piva idu glatko. Za preukusno meze uvek tu je kačkavaljko. Kisela voda s neke puna minerala. Čajne kobasice na reži 2 ovala. U Svetofore doma ljudi idemo mi. Uvek sve tu nađem nama što se sviđa mi. Ogroman izbor svega moja Sneže mi. Koliko niske cene svi naježeni. U Svetofore doma ljudi idemo mi. Uvek sve tu nađem nama što se sviđa mi. Ogroman izbor svega moja Sneže mi. Koliko niske cene svi naježeni. Snežana bre, daj onu šnit tortu majke ti, šta si je sakrila tamo? Bože bre ženo, evo sad ćeš malo Nova godina, nemaš čim da se zamasnim slatko. I daj mi oni ubrusi, ono kitop što je. To donesi da se ubrišem ljudski. Ajde, požuri. U Svetofore doma ljudi idemo mi. Uvek sve tu nađem nama što se sviđa mi. Ogroman izbor svega moja Sneže mi. Koliko niske cene svi naježeni. U Svetofore doma ljudi idemo mi. Uvek sve tu nađem nama što se sviđa mi. Ogroman izbor svega moja Sneže mi. Koliko niske cene svi naježeni.